Bili smo Rasim i ja, Turčin. To nam ova nesrpska fukara, ovi mučenici i jadnici. Budućnost u koju verujemo. Ova nesrpska fukara. Gospodina Aleksandra Vučića. Skute ljube i ruke i ljube. Obećavam vam, jer do svoje reči držim. Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Ono što smo se dogovorili mi ćemo da provodimo u delo. Pa vi bombardujte, ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Čuo sam da su prikazivali i nekakve spotove sa stvarima izvučenim iz konteksta od pre 20 i nešto godina.